Isas po... Pa bila, ne mogu više, čeć. Crkve, čeć, uši, u peti po usta, od ovo sam radi. Pa ne mogu se ovo. Majke, šta ću ne mogu? Za vas. Šta ću ne mogu? Ajem, ponesem u jednu kogu sijeti. Meni jednu kogu sladu je da samo ne mogu ništa biti. Ima, ako ću ponesi sladu je. Gdje si bio pa? Pa bio pa da ovdje radim, više ponek idio za kad mi odiramo u jednu. Gledaj sve. Gdje će, a more? Šta će? A more, šta će? Šta će, gledaj, bije na im požuliti, ja nema drugi. Šta je, krci, gdje si? A ja nema škada. Šta ima? Šta je sto, gledaj, še je neko kada? Krci. Pa da sam bio s to jedin, jesu. Sada, kada taj ti nemaš ti opredanje, jesu dozvo. Pa nije naga, jesu treba smo še na mjesto srat, ali nisu. Treba lići. Došao bio ranije. Kako ti imaš ti opredanje, jesu gledan na sajmu, nešto, na rukom svoj, ja, ja, ugrađe, sti. To je to. A, ulica, evo. 3, 7, 5, 3, 2, 2. Dobar dan, je Livan. Reči ime, jeba mate, ja nisam od kamiona čuo, znaš. Ja, je, ženski. Sonja, ja. Predstavila jesi. Ali je nisam čuo, ja od odgrefa na palinci, ja bio ja ono po gruču izašao i ona govori to i to izvadi. Što ti rekao? Kaže ono zove za ono radno mjesto, za našeg izvođača, Marle. Ja, ja. Za stupanje u radni odnos. Ja. Isto bi imam sve sa ovo i sve. Šta ti rekao izvadiš? Imam zapisano, jedno mi Mercedes. Ja. Kopija se dođbe. Ja. Kopija osobne iz Cipsa, uvjerenje u kažnjavanju. Ja, no. Četiri su stavike. Ja, ne papire. Četiri su stavike. To je sistematski. Nije ništa to, nekaj to, pa mogu ne dostaviti upravo aluminij. To je to. Aluminij. To kada pripremite, povadite. Nije kada neka žurba, ali to treba brzo, lako rekao. Ja. Urao, dobro, urao ću dan, dva, evo kad mogu ne. Ovako kada. Radiš što prije. Radu ovome tjedne. Radiš, manj, što prije. Dole, isto to sve pokupio što ste dali, znači da je daš. Pa, sad pazi šta što ću reći. Razlovno, što ti kaže kako stvari stoje, da ne misliš, mislim, ma, da je dobro. Znači da ne misliš sada, da je neka, da neka šuna priča, ja to ne bi se pozvao. Na repu što je to. Isto tako kuži, znači nešto nula, či još bilo što. Znači, rekao sam ti, ima, sam sam zadnji put, ima 20 dana. Smo sve privali. Znači, rekao sam ti, šta sam... Eka se sve vidim, ja, i ti, ja, ja. Znači, rekao sam ti sve, šta je se trebalo odgledati. Kako se trebalo odgledati. Znači, imamo spremno još čovjek, ne znam, se pratio. Ma ja, ma vidim, ono čitam šta je ovo. Ja, sada, znači ovo je trebao ići, ta ova, kako se zove, Dajčić. Dajčić, trebao je doći. Ova šta je? Ivoć, međutim, nije politika, ne znam, podržava je sada nakon našeg štrajka, sada nakon našeg štrajka, znači on će ide. Znači on će ići nekako mjesec dana, najde. Moja mora, ići gotovo sad. Ići sad. Šta sada postavlja? Da nam ti sada da ćeš pokazati postavlja. Što smo mi sad nije pritisli. Što mi nije pritisli upravo. Sa našim zahtjevama. Ili sve što piše, sedma tačka. Ili sve što piše, ne se zavljuju. Na to što vi, ne? Znači, nezapošljavanje, potrebno broja djelatnika u proizvodnom sektoru. Znači, to jednako staviš. Prima smo minimo pristano, nema ljudi. Boži švali ljudi u proizvodnju. Ja. E, sad su oni, znači donijeli odluku, sad su oni zajedničko donijeli znači odluku i krenuli su sa drugi mjesec primanje odluku. Znači, bit će primjene cirka, neće po 20 godina. Cirka, pa možda koji više ne... Pa su li svi ti Marleko? Svi, svi. E sad, šta je bolje? Znači, mene čovjek zovno, juče, ujutru objasnio na kavi, i mene rekao. Mi je pitao zvezu, a sam pitao, nije nikog nije zvao, znači. Ja, ja, jutro,
četiri osvojiti. Ja, ja ću reći, vidite ko zvaće. Kaže, recimo, ko hoće, znači, recimo, ko je stoje, znači, prepnije, da, ne, Božić. Znači, sada, znači, ono lepo je naš kupa rad. Znači, mi smo ono koji smo s nama radi. Ti u primu, ljudi, znači, to ti ulazi, na to ti je karta za Lume. Ma ja... Sad ti je 10 ljudi iz Malete. Dobije ugovor sa Lume. Znači, ja, kad prilaz... treba je povuku. On, ne, oni su nije, ja se znači, vidu, oni prilaze, a mi ili što gledaj do nas. Vi sad, sad ulazite vi na njihova mjesta. Ma ja, ovo obučajte. I, vraćaš tu, pojedni sjeci, prođeš obu, isto po jednu. Prođeš obu, za hranu oči, buba, položiš. Ma ja, ne, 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 koje radno mjesto. E, onda, znači, vi idete u radni nas. Kada vam njene, znači, dobijaš novi ugovor, igraš se. Ma ja. Dolaze novi, kako se zove, dolaze novi male. To je tako... Ma ja, ba, da se vertura mijenja. E, tako je, tako se kod nas to još. A sad, a nam gori to, jer sam ja, ne, nemam rekao, znači, da idem odmah, ono, a, direkt. Znači, tako je trebalo otkrići, da je ovaj, da je sve ono, kako se zove. Ja, da je sve ono, on izmaguje. Tako, da je sve ono, izmaguje, da je znači, ja ste moj Marek onda. Ma je rekao, ste odmah, ako ne bude tako, bit će tako. Tako je, rekao se, ne bude tako, bit će tako. To je sad, ne uče čovjek zvuk, ono sad, ne uče, ja sam liče sedio, ne čovjek ovako rekao. Znači, recimo, ovako, znači, ponesi, znači, ovako, tako stvari stoje, bit će pozvan za Marek, sada upada za Marek, ja znači, ono, bude mi cipre, što je Marek, da ga pusti, ne Marek, tako se, ne pačete, znači, to je sada, ne, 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 Božiš, sada. Koliko je bilo? Sada, znači on je rekao, recimo, znači sad će dati 5000 da uđe do konzuma leti, ja da će dobiti tek onda, tek kad potpiše ugovor, da postupi ugovor sa Umenijem, to kad prebacim, ja će da tek tada, kako se zove, ostalo. Ja, okej, ja ću mu prenijeti, znači da momak vidi da je, eto. Dobro, to je to, ovo bi ja kad bi prošao malo i da, sve je gotovo. Vidu, mislim, pričamo sa njih. Ja, ne znam, bude, znači, to prijatelj ste mi, i ti si mi ko hrća, hoću da razglavam s tobom, pričam s tim čovjekom. To ti je prijatelj, znači, ono, to je, znači, sigura što ti je čovjek, kako se zove, onaj. Šta ja znam što mora s malo i kom biti. Ti će radnog odnosa kužiš, znači, to ti je... A znamo, samo opet, Maleko je privatnik, sve to stoji, jel? Dobro, Maleko je znači naš kaporan koji za nas radi. Znači svi drugi koji su, znači ulazi preko sa svi ovi koji dođu. Znači to vidi u Maleko. Biće tu par mjeseci, prvo će tu obuku, prvo će, sad zavisi, gdje će se rasporediti, ali u Liza, Ljevonica, Novoj, Užić. Prvo ćeš tu obuku, pođeš tu, i onda kako se zove ideš što će mu. A ne može se da sve kad se stupi? Ne može. On traži se, taj mali iznos on traži, kao garanciju, Bože. Ostalo kad dobije, kad dobije ugovor, i kako zove, pa mi je jedno tek onda, to je za mene nešto vidio, ja nešto, nešto, ne ti govori. To je tu znam, to je za mene okej. Zagod, možeš, već. A onaj, koliko vam sad trebalo ostati tu? Kako prijatelj? Vidio, to ti je, znači, ako ovo sada propustiš, ovo sada sada, ovo sada tu, znači, prijatelj. Pitanje, kad će biti ključa i šta je kažete da tada biti? Božiš, znači, dok sada imaš ovdje, dok imaš, ja ovako sam na podijes koji mogu znači završiti. Sam budem 30 vijeka, za to mlad sam stvore po prvi put, ne da vam se sjeti. To ti je moj pitas ko sam. Mislim, priča, ja sve, da mogu raditi. Gdje? Znači, on ćeš rad 6-4, isto ako ima sve. Božiš, ti još će ja njima da se prebaća na provizu. To su ćeli. Ja, ti još. A onaj, koliko sad ima plaća? Radiš, imaju te plaće na 12 ovaj. Radi 6-4 dobite. To je ono, rade, jo, 4 dana za noćne slobode. Znači radiš, prve, druge, dva, treća, četiri slobode. Učiš se, znamo, sad kad dođeš, znači, ono, gledaš, malo učiš, ono, vidiš, kruziš. Koliko bi si trebao tu ostati? I sad vidio ovo, sad tačno ti ne znam sada, mjesec, dva, tri, znači, ne znam sad koliko bi trebao ostati.
Znači, sve zavisi, rećemo, od kako se polaga. Ne, se vama odvijeti. Ne, od polaga, ne, od polaga, znači, sad ti moraš to slovat za dva mjeseca. Užiš. Ti samo moraš polaga za hranu noću. Za dva mjeseca. Boža, on ga ima. Ne, i dobiješ, dobiješ, kako zove, dobiješ onaj, da se položi. Užiš. E, i onda, znači, završavamo, kako se zove, onaj, za ono. Majke mi volio bi da je odmah direktno bilo, ja sam dao to. A je bi da je, vidite, to ti je, ovo je to fio. Kako si pa te, sad igrali to, ne znam si to pije, ko pa. Prši, prši, neću, nije, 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 to ti je to. Ima te dvojić. Ko njega, ko njega pokrije? Ha? Ko njega, tako da tam put kudova? Kudova, kudova, nešto možda sad tu, sad tu udjeli na to. Neće mi. Uvijek sve da što ima vas dosta govori. Sad, sad su mi tu, što su mi pravili, sad su oni tebi razmišljeni, ne gledaju da su nam ima za jebanjici, sad su oni tu, znači, odlučili. Vidio sam te upravo u planu, sad nije. Odlučili. Jer ga vidio nisi, nabio ne, ovih kejs oni. Zato su gledali što ima 2 litra, to je nije. Megaslonom, ja. Ja. Sad li gledali što je najveći, ne, niko više nije. To je tjeće. Znam, sad sam ti ja rekao, moramo sjest, jer moj neko je naši. Pa je, pa idemo. Ja bi sada, ono, govorio ti je ovako, onako, nije ovako, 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 ti imaš svoje prijatelje Božji, znači... Vidio bi onaj... Vjerovat će to biti tako, ali evo dok ja vidim... Ja ovdje sutra ovaj malo stane i jel, kad bi se mi to... Ljudi, znači, vidio sam sve kako reći... Ja. Zvoni se kad se godiš, a ne kad radiš, mislim... Ne, dobro, ne, ne, dobro, ne, vjerujem ja tebi sve ne. To... Bez dade, ne mislim o tom uopće, ali evo da vidim malo... Malo spontan šta kao... Nije igračka, jel... Znači to ti je ulazna karta, to ti je ulazna karta, znači... Jel ti imao recimo, ne moj Ilija Bađu priješnji prije? Ne znam, ne znam. Nije, nije bio. Nije. Sad u ovoj turi ne znam što nije, nije. A kad bi oni trebali izvaditi, jesi ti bi bili sve brzo isto? Znači odmah, njel, s toga ti. Sam zove te par dana nakon toga. Da, mamo, rad posle sve ja to trebam, to je. Sve to treba skombinirati. Ili ovo, znači... Ili ovo, znači... Držim ja, bila tri radna mjesta u Filipču. Majke, ono, dobro, ne sve da im reknem, mogu ja otići, reći sutra iću. Ja. Još postoje, ne radi, on neće ja reći, ali znaš šta će to biti. Ne bi ono, ne znam, jer bi ga 4,5-8 godina tu da odjem tako, kinski, ne znam, mora mi sutra i treba nešto, tako. Ali je normalno, nije mi prijatno. Ja bi se ga pitao, dao mi, Boga bi mi dao. A on tako se radi, hrve se prčka, šta će? Nije fair da dođeš sutra, da mi ja kažem, da mi se da mu kažem. Da, morate mi, morate odgoditi mi 7 dana, jel? Ko? Vi, do. Sreda, primjer. A vidi ovo, znači, ti, znači, prijatelj, vidi ovo, znači, sam ja, znači, ti će posle to da se govori. Znači, ja treba se tu prijeti, primiti, znači, gde ćeš izdati. Užiš, znači, to sad to mora da postavi. Ma dobro, evo, ja vjerujem. Ne, ne govorim, to je te pod broj 1. O, mi je tu, mislim, znači, to te me manje zna, ali vjerujem, te bi šta. Znači, to je te pod broj 1. Pod broj 2, znači, on si tebe, znači, već to kako zove zvala, znači, ti sad od... Znači, prijatelj, ima moj poreš njemu reći, slušao, ko zvan sam, ona, na to radno mjesto, mislim, normalno tebi hvala, normalno čovjek se zapali, što je malo, mislim, ko s tom problemu, ja. Znači, ne mislim, prijatelj, to propustiti. Bože, još mislim, govorim ti ljudi, znači ljudi, znači ljudi, znači ako da je isto, pa ne znam, to je razno, ne. Pa sve ja to znam, ali to, ja ću ja tebi sutra, ali kada sam, ne znam, nikog zvam, stavljaj to, on je ono sa njom i sve, da, znači,
Učio sam tako, mislim, nisam pičko, ali eto, rečio tako i tako i gotovo. To nam je pola para, ajde, ona će... Vidio, to ti je, znači, rekao sam da se stvari drugšije, znači ja tako stvari se drugšije. Rekao tako, tako, tako... Ma ja, nema šta. Znači, nema šta. Svi koji su, evo, dole deset i koji su, koji su, koji su, sad već njima se puca i uzvore, sravnije, kužiš. Tako će što biti s vama. Ma ja, kad znači, treba isti, po luku je... Potpuno isti kako zove, onaj princip. Ti sve kako govorio, ti sve kako govorio, ispušio. Govorio. Evo, vidit ćemo, neće ja, mislim da je to, ali to neće sad ništa znači, treka. Znači, to ti, iskreno, znači je bilo zatim od vrata se zatvorio, mislim sam. To ti, ono, nikad to, ništa. To ti, ja govorio, petijski, mislim, govorio. Pa vada su isti ljudi i... A vidit ću, mislim da će biti to, ali eto, ja vidim ti još i sutra. I meni sutra, ja idem u čekaj. Ma ja hoću, ja i sebi, ja toliko da, dana, malo čekaj. Da, okej, nije okej, čao, samo to, ej. Evo, ti skine, mislim da će biti to tako... A ti sam onda rekao, hoćeš posti jednu čovjeku, zvali ćemo, ima dobro radim, nisam puni radim, znači, ja ću... Radio 6-2, a on radio 6-4, bi radio 4.